je pesma koju ste upravo čuli, Srpkinja sa Kosmeta. Vlasnik ove pesme je danas sa nama u našem studiju, Slađan Pravoslavac Antić. Bog se javi. Vojištini se javi. Srpkinja sa Kosmeta, Soko sa Šare, počeli smo da nižemo sve te pesme. Da, polako. Nekako smo probili led kada ste prvi put gostovali ovde kod nas u našoj televiziji. Jel se slažete? Da, rekli smo tada, najavili smo i ovu drugu pesmu, čini mi se. Jeste. Ono što je zanimljivo i što smo vas zapravo pozvali danas u našu emisiju jeste da ste odradili jedan veliki humanitarni deo. Zapravo organizovana je muzička noć za sve muzičare sa prostora, sa naših prostora, iz Zvečana, Zubinog Potoka, Leposavića i Kosovske Mitrovice, ali tako? Da. Gde ste vi novac koji ste sakupili donirali za malu Doroteu, za njeno lečenje, ali tako? E sad mi ispričajte od početka kako je sve to bilo, jel ste vi to planirali ili je sve to došlo neplanirano, otišli ste na muzičko veče i šta se dalje dešava? Pa, to je ispalo spontano, nismo planirali to stvarno. Vi ste otišli na muzičko veče da se družite sa kolegama. Da, tačno. Svake godine organizujemo tu muzičku zabavu. Prošle godine nismo zbog situacije, ove godine smo nešto u malom broju. Nastavlja se tako je bilo. I počelo je slavlje, normalno, kao i muzičari što znaju da naprave. Onda sam ja ustao da otpevam pesmu, tražili su ovu baš Srpkinja sa Kosmeta. I gosti koji su bili tu, njih par starih ljudi, da kažem, počeli su da daju pare. Mada to kod nas nije obično na muzičkoj zabavi, ali malo više i ovako. Ali eto, razveselili su se. Da, razveselili se. I onda je počelo su da idu hiljadarke, malo više, da se nižu. I ja kažem, šta ću, ja sam sad svojim novcem, šta da radim, da vraćam ljudima, sad nema smisla, ne znam, mada muzičari to nikad ne rade. I sinula me ideja, čerka koja je radila bazar, koja je bila u toj akciji. Vi ste došli na ideju, ali tako? Da. I ona je radila taj bazar pre neki dan, ne znam za... Jeste. Mada sam ja zaboravio za koga je to rađeno i pozvao sam je telefonu i pitao je kako se zove ta devojčica. I ona je rekla Doroteja Stanković, ili tako. I onda sam ja normalno održao jedan kratak govor i pitao moje kolege muzičare, koji su oni svi kao jedan. Znači, na nas 30-ak je bilo. Svi su dali novac koliko je ko imao, ja mislim da se kupilo negdje oko 62 i nešto hiljade dinara. Eto, to je samo znači bilo ono iz glave nešto, eto. Jedno veliko humano delo, eto kako na trenutak može da sine, da kažemo, ta lepa ideja i da pomognete i da učestvujete u toj humanoj akciji. Da, pa ja... Koliko je bilo vas muzičara ukupno? 30. 30 muzičara, tako. I svi ste se odrekli honorara, da kažemo. Zapravo to i nije bila noć da skupljate novac, ili tako? Da, ne, nije bila noć, to je bilo onako. Onda smo posle svi davali, kako ko je šta je. Sjajno. Recite mi, jel ste uručili novac porodici? Da, jesam. I kako je bila njihova reakcija? Ja nisam uručio, uručila je ćerka, pošto je ona i pre toga to radila. Moja ćerka. Ali sigurno vam je prenela? Da, prenela je da se obradovao. Kako su bile reakcije? Pa, znate kako su to sve emocije, to su... Evo, ja sam, znači, uvek u toj akciji. Ne kažem da radim, da pevam i šta ja znam, da se bavim tim, ali kad su god neke akcije po Mitrovici, da se skuplje neki novac, da se šalju SMS poruke i to, uvijek sam u tome, jer sam ja, u stvari, Bože moj, ko nije slab na decu. Svakako da, to znači da ste i veliki humanitarac, ovo mi ste dokazali, ne samo vi, nego eto i ostali muzičari sa naših prostora. Da, sve moje kolege, stvarno, svakim času ovom prilikom se zahvaljujem. Veliki pozdrav za sve njih. Sjajno, naravno mi se pridružujemo čestitkama. E sada da pričamo negde o vašim pesmama, kao što smo i rekli, Srpkinja sa Kosmeta, Soko sa Šare. Kako su se plasirale ove pesme? Srpkinja sa Kosmeta je već poznata, da tako kažemo, i svi su je negde naučili na pamet, ali tu je i Soko Siva ptica, što bi mi u žargonu rekli, odnosno Soko sa Šare. Da, to je druga pesma, Soko sa Šare, autor je isti Miroljub Jevtić. Kompozitor isti Boca Tomašović. I pevač isti. I pevač isti. Kako ste zadovoljni, kakvi su komentari
na pesmu, kako ste izvali komentari pesmu, što se tiče spota? Prvi spot je radio, radio je ovaj Jero, režirao je spot. Jero, svi njega znate, Radenković, inače je pesnik. Radili smo to zajedno, negde gore ovdje po ovim selima, a drugi spot je rađen, svi znate, u produkciji televizije Dankos. Nešto kasnije ćemo i da je pogledamo. Šta trenutno radite, šta očekujete od ove nove 2022. godine? Jel pišete, jel hoćete da snimite nešto novo možda? Pa za sad je u najavi još jedna pesma, vidjet ćemo. To neće sad, uskoro je vreme, ali polako da vidimo kako će ove dve pesme. Ova prva pesma, Srpkinja sa Kosmeta, dosta se dobro plasirala i što mi je drago da se peva po kafanama i po veseljima. Ne pevam je samo ja, neće peva i kolege. Ova druga pesma tek je sad počela malo da zaživio, pa vidjet ćemo. Kako vam je prošla ova prethodna godina, s obzirom na ovu epidemiološku situaciju, nažalost nije baš sada najpovoljnija? Pa ova sad baš nije, baš u zadnje ovih mjesec dana, baš je dosta zategnuta situacija. Prošla godina je bila kako je bila, svi znamo, malo se nešto vrlo malo je što rađeno, da kažem i muzički da smo malo radili. Ove godine sad nadamo se da će da bude bolje. Nadamo se da ćemo da ispratimo ovu epidemiju zajedno svi. Mnogo vam hvala što ste bili moji današnji gost. Sada ćemo zajedno da pogledamo spot i da čujemo pesmu Soko sa Šare. Hvala vam puno što sam pozvao.